Dobro veče. Gledate emisiju Dnevni red. Večera sa nama Vojislav Šešelj, predsednik Srpske radikalne stranke. Vaš domaćin je Dragan Karadžić. Dobro veče, poštovani gledaoci. Kao što ste čuli, moj večerašnji gost je Vojislav Šešelj, predsednik Srpske radikalne stranke. Gospodine Šešelj, dobro veče. Dobrodošli u studiju televizije B92. Ono što ću prvo da vas pitam, i što je ovih dana aktuelno, je serija Porodica koja je emitovana na RTS-u. Pa mi interesuje da li ste gledali i kako je po vašem mišljenju u seriji prikazan Slobodan Milošević? Pa gledao sam svih 5 epizoda. Prvo sam nastojao da za sebe izvučem ocenu šta je bolje za srpski narod i Srbiju, da je ta serija prikazana ili da nije prikazana. Moj je utisak da je bolje što je prikazana. Da je trebalo da bude prikazana. Iako imam dosta primetbi na neke uređivačke finese, na neke detalje. Što se tiče samog Slobodana Miloševića, to je drugo pitanje na koje sam tražio odgovor. Da li je za njega dobro što je ovo prikazano ili nije? Dobro je. Zato sam neki dan preko jedne televizije i apelovao javno i na Miloševićevog sina Marka i na čerku Mariju da ne protestuju mnogo protiv ove emisije. Ova emisija je imala solidan efekat po uspomenu na Slobodana Miloševića, a veoma porazan efekat za srpske izdajnike dosmanlije koji su Miloševića isporučili Haškom tribunalu. Naravno, imao sam primetbi na izabrane glumce. Možda sam imao izvesni predrasuda prema glavnom glumcu, zato što je upravo glumio u filmu Ko vadi Saida. Međutim, uz mnogo napora, očigledno i sami su rekli 4 sata da je trajalo njegovo šminkanje, oni su postigli to da glavni glumac prilično liči na Miloševića. Ja sam lično ubeđen da bi Beček, Aleksandar Beček, mnogo bolje odigrao tu ulogu. Možda i zbog ovih predrasuda prema ovom glumcu. Što se tiče Mirjane Marković, mislim da nije trebalo angažovati ovu glumicu koju su angažovali, da bi to bolje, mnogo bolje izvela Nela Mihajlović. Nela Mihajlović, da. Mirjana Karjanović nije za tu ulogu. Ali i nju su dosta, dakle, šminkali da su postigli da malo, pomalo podsjeća na Miru Marković. Danas je ministar policije Aleksandar Vulin izjavio da će autori serije imati večnu zahvalnost i u Prištini, u Zagrebu, u Sarajevu i u NATO komandi i da niko borbu srpskog naroda ne može da omalovaži sa toliko uspeha kao Srbi. Ovom serijom sigurno nije omalovažena borba srpskog naroda. Ovom serijom glavni likovi Slobodan Milošević, Mira Marković su ipak u pozitivnom svetlu pokazani. Ima neke stvari koje su im pripisani, a koje ne stoje u realnom životu. Nije Milošević toliko često psovao. Znao je ponekad da opsuje, ali ne tako često i ne možda toliko sočno. Drugo, Milošević je bio vrlo inteligentan čovjek i hrabar je bio. Moj takav utisak. Videli ste u Haškom tribunalu kako se hrabro poneo. A što se tiče Mire Marković, ona je bila jedna odlučna i hrabra žena. Nije bila sklona ovakvoj kuknjavi kako su prikazali u emisiji. Ona je, mislim, bila čvrsta sve to vreme. Ja sam je viđao odmah posle odlaska, posle hapšenja Miloševića u Saveznoj skupštini, kad god bi bila sednica. Znate, ono, kad smo prvo vreme zasedali u Republičkoj skupštini, pošto je Savezna skupština demolirana 5. oktobra, Julovci su sedeli iza nas. I tamo su ih ove dosmanlije neprekidno provocirale, pretile, dobacivale. U jednom momentu oni su zatražili da se mi malo pomerimo, da oni sednu ispred nas.
osjećali su se sigurniji ako su ispred nas, ako im mi štitimo leđa. I mi smo, naravno, na svaku loptu Dosmanlija žestoko udarali, a kad smo prešli u zgradu Savezne skupštine, nju su prilično i socijalisti izbjegavali. Retko bi koji socijalista išao kod nje u poslaničku grupu gdje je bila kancelarija, a ja sam svaki dan navraćao, bar na 5 minuta. Da vi ste u to vreme bili koalicijni partner Socijalističke partije Srbije? Mi smo bili partneri do oktobra 2000. godine. Tako je. Na to vreme i mislim. Kad su vođeni pregovori oko sastava nove vlade sa Dosmanlijama, mi smo bili samo na prvom sastanku. Onda nam je Đinđić organizovao onaj prepad pred Narodnom skupštinom, nahuškao je rulju da me napadne. Mi smo žestoko odgovorili, jedan metak u vazduh ispalili. Ja sam tamo doveo 100 ljudi sa automatskim puškama. Znao sam šta sprema. I tada smo saopštili javnosti da mi s njima u tome nećemo da učestvujemo. Socijalisti su učestvovali, Julovce su izbacili, odstranili i onda je formirana ta privremena vlada Srbije. Mi smo podneli ostavku na članstvo vladi kad su dalje napredovali ti pregovori. Formirana je privremena vlada gde je u ključnim ministarstvima postavljeno bilo po 3 ministra. Koministri? To su bili takozvani koministri. Koministri unutrašnjih poslova, pa onda još nekih ministarstava. Nama je to bilo poprilično i smešno. Nismo hteli. Đinđić je hteo da nas privoli i posle izbora da uđemo u vladu. I kad sam ja to odbio, onda je Đinđić odlučio da me izbaci sa pravnog fakulteta. Hteo je da nas uvuče. Jednom prilikom je lično priznao Nebojša Čović, kad smo bili na ovom prvom sastanku. Naš je cilj da i tebe uvučemo. Baš tim rečima. E, kaže, mene nećete u to uvući. Mene nećete uvući u izdajničke vode. Nećete me uvući u opštu pljačku Srbije, opšte razdaranje srpskog naroda. Mi smo krenuli žestoko kao opoziciona stranka. Odmah, na prvu loptu, što bi se ono reklo, i izrasli vrlo brzo u najmoćniju stranku uopšte u Srbiji. U tom periodu kada je Milošević bio u Vili Mir, ono što u seriji nije prikazan Igić koji je bio i koji je branio Miloševića, njega nema u seriji, a ono što mene interesuje, pošto ste vi veoma informisani bili u to vreme i sada ste, upad u Vilu Mir sa belim kombijem, videli smo ljude u fantomkama, pa da li vi možete da mi kažete ko su bili ti ljudi? Ta prva grupa su bili pripadnici surčinske mafije. Neki govore zemunske, ti nemaju pojma šta govore. Zemunska mafija tad nije postojala. A ko su bili u to vreme pripadnici surčinske mafije? Na čelu je bio Čume. Tu su bili i Dušan Spasojević i svi ovi ostali. Ali Čume je bio glavni. I ovaj kum Zorana Đinđića, krmivo je Dragan Marković, vlasnik Krmivo produkta. Oni su rukovodili surčinskim klanom. Oni su opljačkali oružje iz policijske stanice Stari grad. I oni su pokušali... To je policijska stanica u Kosovskoj. U Kosovskoj. Mislim da je to za Stari grad policijska stanica. Stari grad. I oni su dobili zadatak od Đinđića da otmu Miloševića i da naplate 5 miliona dolara. Međutim, to se pročulo. Prvi je valjda u Skupštini saznao Branislav Ivković. Socijalisti su napustili sednicu. A ja sam izašao na kratko da se informišem šta se dešava. I kad sam saznao sve šta se dešava, ja sam izašao za skupštinsku govornicu. I objasnio naciji šta se dešava. Da je banda kriminalaca pred rezidencijom bivšeg predsjednika Republike, da je tamo taj famozni beli kombi koji je vezan izgleda i za neke druge zločine iz ranijeg vremena i da su tamo ti ljudi spremni da upotrebe oružje i protiv straže i protiv naroda. Narod je onda počeo da se okuplja u prilično velikom broju. I ti dana mi smo radikali neprekidno bili u žiži javnosti. Napadali smo Dosmanlije zbog toga što rade.
obećavali im, garantovali da to neće ostati bez posledica po njih. I kao što se videlo, Bog je prvo kaznio Zorana Đinđića, a onda su i ostali postepeno bili kažnjavani, ali još nisu svi, nažalost. Što se tiče Živorada Igića, on je skoro sve vreme tamo bio sa Miloševićem. Bio je iskreno pogođen, potešen. Video sam ga... Mi ga nismo videli u seriji. Znači, on nije prikazan u seriji, bio je značajan saradnik. Pa bio je značajan tamo, bio je značajniji nego Branislav Ivković. To hoću da kažem. Ali Branislav Ivković je najbliže veze tada uspostavio sa Osmanlijama. I to je i Milošević upalo oči, i Miloševićevoj supruzi. I to je i nama posle upalo u oči, a pogotovo kada je on nakon Miloševićevog hapšenja izdvojio deo poslanika iz poslaničke grupe Socijalističke partije Srbije. I kasnije formirao svoju partiju. Ukrao poslaničke mandate i formirao svoju partiju. Takav je bio Ivković. On je bio, titrao je na raznim stranama, ulagivao se svima i tražio svoje mesto po suncem na taj način. Nije to bio neki požrtvovan čovjek ili odlučan ili neko ko je zanesen ideologijom pa spreman i da se žrtvuje. On nije bio spreman da se žrtvuje. Živorad Igić, jeste. I posljednji put sam ga video 23. februara 2003. godine na onom mitingu mog ispraćaja u Hag. On je bio na tom mitingu. Došao je na miting. Došao je na miting i umro je posle nekoliko dana. Dakle, on je čovjek koji je zaista to srcem sve podnosio. Drugi čovjek, ne znam da li je bio prikazan tamo, to je Boro Drakulić iz Lovčenca. On je bio narodni poslanik Socijalističke partije i on je bio spreman da pogine za Miloševića. On je sada član Srpske radikalne stranke i visoki funkcioner Srpske radikalne stranke. On je član Centralne otadžbinske uprave. Sad, gospodine Šešelj, vi ste, kad ste otišli u Hag, tamo ste se zbližili sa Slobodanom Miloševićem i dugo vremena ste proveli sa njim u razgovorima. Pa kakav je bio Slobodan Milošević? Prvi godinu dana nam nisu dozvoljavali susrete i razgovore. Pa smo se samo slučajno susretali kad nam se podudare posete. Tad mu već Mira Marković kao supruga nije dolazila u posete. Dolazila je snaha sa unukom. Imao je posete ljudi iz svoje partije. Dolazio mu je i mitropolitan Filohije i vladika Filaret mu je dolazio u posetu. I tako bio je još neki ljudi koji su ga posećivali. Ali su njegove posete bile restriktivnije od svih ostalih. Meni su pokušali tako restriktivne posete da zavedu, ali ja sam to onda odbio. Ja sam ukinuo potpuno posete. I rekao sam ili ću imati status kao svi ostali, ili neću nikak. Milošević, inače, njegovo suđenje počelo odmah, za razliku od vašeg, a vi ste čekali 5 godina na suđenje. Da, ali oni su to napravili grešku. Dali su mi 5 godina da dobro proučim anglosaksonsko krivično pravo. I kad je proces počeo, ja sam to znao bolje i od sudija, i od tužilaca, i od drugih advokata. To mi je velika greška. A Milošević su počeli odmah proces i on imao vremena da se bavi proučavanjem anglosaksonskog prava. Iako je pravnik. Molim? Iako je bio pravnik. Pa jeste, ali na našem pravnom studiju mi smo to proučavali možda 1-2 strane iz udžbenika. Znali smo da to postoji, koje su bitne razlike i ništa više. A kažete mi, gospodine Šešelj, da li imate saznanja, kad je Milošević osuđen u pitanju, jedan od bivših predsjednika Srbije, odnosno Jugoslavije, bio je zaštićen svedok tužilaštva. Da li je to tačno? Koliko se ja sećam, nije bio zaštićen svedok. Svedočili su protiv Miloševića Borislav Jović i Zoran Lilić. Na Lilića mislim. Ne mislim ja da bi mislim da je on javno svedočio. Ali se vrlo nekorektno poneo. On je svedočio protiv Slobodana Miloševića. Da, on je bio svedok optužbe. I Borislav Jović je bio svedok optužbe. A
Linić je bio nekorektniji od Borislava Jovića, po mojoj proceni, pošto sam čitao jedno i drugo svedočenje. Znate, ja sam napisao knjigu na više od 1000 strana Kršenje procesnih prava Slobodana Miloševića u Haškom suđenju. Pa sam dobro proučio i njihova svedočenja. Neke nebuloze iznosio Zoran Lilić kako je on imao kontakt sa Helmutom Kohlom, koji odavno nije bio kancelar, kako je on imao neke dobre ideje. Milošević nije spreman bio da to sasluša i tako. Zaista je to smešno, tragikomično izgledalo. Dobro. Ali Milošević ih je obojice nadigrao u sudnici i svedočenje Bore Jovića je okrenuo svoju korist, a poprilično i ovo drugo. Znači, bio je od njih inteligentniji, sposobniji, potkovaniji, pametniji, bolje informisan. Sada da se vratimo u sadašnje vreme. Dok se u Srbiji gradi i radi, naša zemlja nalazi na prvom mjestu u Evropi po broju revakcinisanih građana. U rezoluciji Evropskog parlamenta Srbija se kritikuje u domenu borbe protiv koronavirusa. Kako vi to tumačite, gospodine Šešelj? Pa to je nešto najgluplje što je stiglo iz Evropske unije, pošto je Srbija bila najuspešnija u nabavkama vakcina od svih evropskih zemalja. I mi smo jedina zemlja koja sad ima na ponudi 4 vrste vakcina. I 5. je na pomolu. Zatim, mi imamo preko 1 milion već potpuno vakcinisani. Revakcinisani. Potpuno vakcinisani. To su revakcinisani građani. A imamo još skoro 500 000 oni koji su primili prvu dozu. 300-400 000. Vi ste se vakcinisali kineskom vakcinom. Ja sam se, pa hteo sam rusku, da vam iskreno kažem. Nisu mi dali. Prvo su rekli, nisam prioritet. Iako sam imao sve uslove da budem prioritet. I po godinama starosti, i po bolesti, hronično i tako dalje. A onda su posle govorili da to nije za ljude iznad 65 godina. Jeste čuli za tu priču, jeste? Za Sputnik V, u tom trenutku ste vi htjeli da se vakcinišete, nije imao istraživanje na populaciji 60+, sad ima. E, molim vas, koja istraživanja? Kao na šta su istraživanja bila bolja od tih koji su sprovedeni u Rusiji? Tako su govorili lekari. Da, ali ja nisam hteo dugo da čekam, čekao sam jedno nedelju dana. Pošto nisam uspeo, onda sam se vakcinisao kineskom vakcinom. Ali kineska vakcina je mnogo dobra. I mislim da su isto jedan, ruska i kineska. I zadovoljan sam. Nisam imao nikakvih nus efekata, nikakvih problema. Malo sam bio pospan prvog i sljedećeg dana i to je bilo sve. A što se tiče Pfizerove vakcine, tamo su mnogo češći ti uzgredni efekti, bolovi na mjestu gdje se... Ja sam primio Pfizerovu vakcinu. Jeste imali neki problema? Nisam imao mali bol u ruci, ništa više. Pa ja nisam imao ni taj mali bol. Neki se žalili na bolove, neki na temperaturu. U svakom slučaju, kineska vakcina se pokazala kao i ruska potpuno bezbedno. Pojavljaju se ovi pokreti antivakcinaški. Kako sada vi gledate na ljude koji odbiju da se vakcinišu? Pa ja mislim... Jer u vreme... Velike Jugoslavije, vi i ja se sećamo da smo primili vakcinu protiv velikih boginja. Niko nas nije pitao. Ja se sećam da sam imao temperaturu 40. Spašavali su nas na taj način. 16 miliona Jugoslovena je primilo tu vakcinu. Od ukupno 21 milion. Pa ja lično sam imao temperaturu 3 dana. Ja nisam. Meni je skočila, pojavila se ona krasta. Niko nas nije molio da primi vakcinu. Koja je nestala posle 10 dana. Tako je. I mi smo zaštićeni za celi život. Što neko da nas moli za tu vakcinu, kad smo jedva čekali da je primimo. To je strašna bolest, te velike boginje. A nekada je ta bolest kosila širom Evrope. Ljudi su nekad rađali po 15-16 dece zbog toga što nisu bili sigurni da će jedno dvoje ostati u životu. I zbog dečijih bolesti, i zbog velikih boginja, i zbog tifusa, i zbog tuberkuloze, i ko zna čega još. Ali evo, hrvatski... Kolumnista Večernjeg lista Denis Romac u svojoj kolumni istakao uspeh vakcinacije u Srbiji, katastrofalni neuspeh hrvatskih političara. On je napisao da je predsjednik Vučić ovu partiju odigrao sjajno, a da je politika Srbije u pogledu vakcinacije i vakcinacije državna Hrvatske velika sramota za hrvatske vlasti. Vučić je nabavljao lekove gdje god ih je mogao dobiti.
Nabavio je od Kineza do sad valjda 2 miliona doze, je li tako? Nabavio je od Rusa skoro milion doze, ja ne znam tačno koliko. Pa nabavio je nešto i ovog Pfizera, nekoliko desetina hiljada. Više od ne znam da li je stiglo do 100.000. Ja mislim preko 100.000. Pa možda. Nabavio je ovu AstraZeneca i nju preko 100.000. I on je došao u poziciju da ima i neke trenutne viškove. I on je odmah ponudio to susednim zemljama. To je dobar potez. Ja kao opozicionar priznajem da je to dobar potez. Možda bi ja tako uradio. Ne, možda, sigurno bi uradio. Da se i kod susednih naroda vakcinišu bar najugroženiji stanovnici i oni koji su najizloženiji udarima virusa, onima koji su zaposleni u zdravstvu. Lekarima, medicinskim sestrama, tehničarima i tako dalje. Dakle, to su bili dobri potezi i to je sve bilo uspešno za srpsku politiku. Sad, u Srbiji na Torloku će se proizvoditi ruska vakcina, ovo koju ste vi hteli da primite. Evo, čujem da će se već sad krajem aprila proizvoditi ruska vakcina. A do kraja oktobra izgradit će se fabrika za proizvodnju kineske vakcine Sinopharm. I to je velika stvar za Srbiju. U početku će biti samo pakovana ruska vakcina, dok se naši na Torlaku. Dok se naši stručnjaci osposobe. Što mnogi naši gledalci ne znaju za Torlak, koliko je bio Torlak važan i koliko jeste važan. Pa to su Dosmanije uništili. Oni su sve uništili što im je došlo pod ruku. Da bi bud zašto rasprodali. A ruska i kineska vakcina su rađene po klasičnim tim modelima i tu nema šta da iznenadi. Dakle, sve je jasno, sve je opšte poznato i treba samo da se radi. A ovdje su sa Pfizerom eksperimentisali poprilično. Znate, to je tačno. Dobro, ali, gospodine Šešelj, ja sam prvi u javnosti iznao tu činjenicu. Blizu 6 miliona Izraelaca je vakcine sa Pfizerom. Jeste, ali ta vakcina je na bazi RMK. Pa jeste, ali imaju odlične iskustva Izraelci. Ja bih volio da bude to savršena vakcina, ali da ipak malo sačekamo, pa ćemo se uveriti. Pa naravno, ali... Ali što se tiče ove dve... One su maksimalno pouzdane i treba da se vakcine... I Pfizer je pouzdan. Pa nemam ništa protiv. Sve vakcine su pouzdane. Nemam ništa protiv da se ljudi vakcinišu i Pfizerom i AstraZenecom. Još sam imao jednu ispravku, u početku sam se malo šalio s tom AstraZenecom. Međutim, kad sam shvatio da to Indijci proizvode... Indijci, a koriste Britanci. Jeste. Onda sam bio uveren da je to dobra vakcina, jer Indija ima izvanrednu dobru farmaceutsku industriju. Indija u Kinu proizvodi ogromne količine osnovnih lekova koji se onda samo prepakuju u zapadnim zemljama i prodaju nekoliko puta skuplje pod raznim drugim nazivima. Ali kičma današnje farmaceutske industrije su Kina i Indija. Dakle, važno je vakcinisati se bilo kojom vakcinom i onda se čovjek osjeća sigurnije. Prvo, imamo i taj podatak da niko nije umro ko se vakcinisao sa obe doze. Kažu ovi pokojni glumci, Vlasta Velisavljević i Zafir Hadžimanov, on je i glumac i pevač i što se ono kaže, narodni umetnik iz različitih oblasti. Kažu da su oni vakcinisani sa obe doze, ali su ipak podlegli. Verovatno je zakasnila tu vakcinacija, verovatno se već virus kod njih primio i počeo da deluje. Pre nego što su dobili vakcinu. Bar pre nego što su dobili drugu vakcinu. A i Vlasta Velisavljević ima dosta godina. Ali i ovaj imao i Zafir Hadžimanov, valjda 79, je li tako? Dakle, ono što moramo razmišljati, možda bi oni umeli i da nije bilo ovo koronavirusa. Jer 95% što naš narod kaže, meni je žao. Ja sam lično upoznao Vlastu Velisavljevića, on je jedan veoma drag čovjek i odličan glumac, prava glumačka legenda, ali jednom se mora umreti. I treba to tako da shvatimo. Ajde malo sa vakcinacije, pređemo na neke političke teme. Rezolucijom Evropske unije... Vakcinacija je izuzetno politička tema. Ne, naravno da je politička tema. I ovo što ste počeli sa ovim antivakserima, to nisam dovršio. Ima ludaka otvoreni. Gledajte šta govori ova Mila Alečković. To nema veze sa zdravom pameću. Pa i ovi drugi. Pa neki su sebe vakcinisali i onda napadaju vakcinaciju. To treba kažnjavati.
Nisam ja tu za neke duge robije. Po mesec dana zatvora kod sudije za prekšaje, pa ćete vidjeti kako će se oni pre vas pitati. Ne smije se to raditi. U Izraelu inače... To je kao kad je mobilizacija, pa sad se oni zalažu za pacifikaciju. I kažu, imaju pravo, mi teramo verbalni delikt. Pa nije tačno. Ako je cela nacija u naponu da se zaštiti od vakcine, ne smije niko da sputava i ne smije niko da pometa. Kako kažu lekari, Srbija će negde u junu mesecu izaći iz korona krize, kada se vakciniše negde 2,5 miliona naših građana i mi idemo u dobrom pravcu. Ono što sam hteo da vas pitam... Pa imamo sad više od pola miliona oni koji su se zarazili koronom. Pa je većina do sad i ozdravila. Da, ima imunitet. Imaju imunitet i to treba isto računati. Mi smo blizu tom, kako lekari kažu, kolektivnom imunitetu. Najbolje je da idemo na to da se svi vakcinišemo. A naravno. I deca i odrasli nikome neće škoditi, pogotovo ove dve vakcine koje su perfektne. Sve su perfektne, gospodine Šešelj. Pa dobro, nemojte mene da se baš složim u potpunosti s tim. Nek ostane kod mene tačak sumnje. Rezolucijom Evropske unije se ponavlja značaj usklađivanja Srbije sa spoljnom i bezbednostnom politikom Evropske unije. Kako je rekao Bilčik, budućnost Srbije je evropska, a ne ruska ili kineska. Zna baš Bilčik kakva je naša budućnost. Taj Bilčik, Čeh. Jeste. Pa on ne zna šta je budućnost Češke. Hoće li da mu ja prognoziram? Budućnost Češke je u panslovenskoj zajednici. U panslovenskoj zajednici neće ni Češka ostati u Evropskoj uniji. Evo, hteo bi se zakleti. Neće ni Slovačka, neće ni Poljska. Kad Poljska shvati da joj nikakva opasnost ne preti od Rusije, jer je Stalin povukao definitivne granice između Poljaka i Belorusa, između Poljaka i Ukrajinaca. Nema Rusija nikakvih teritorijalnih pretenzija na Poljsku. Ko ima teritorijalne pretenzije na Poljsku? Samo Nemačka. Nemačka se nikad neće pomiriti što je izgubila Danzig, što je izgubila istočnu Šleziju i mnoge druge oblasti koje su vekovima bile njene. I Poljska umjesto da zbija redove sa Rusijom, i da se štiti od svakog eventualnog iznenađenja. Ona prednjači u neprijateljstvu prema Rusiji, a očekuje pomoć od onih koji će prvom prilikom raskomadati. I u ovom novom godišnjem izveštaju State Departmenta kritikuje se Srbija. Kako sada vi tumačite i ovu ocenu rezolucije Evropskog parlamenta, ali i ovaj novi izveštaj State Departmenta koji smo dobili pre neki dan? Ja mislim da je to dobro, da je to odlično. To kod nas leči narod od bilo kakvih zabluda da nam je budućnost u Evropskoj uniji. Nisu to naši prijatelji. Nije tamo nama mesto. Oni nas mrze, oni nas ugnjetavaju, oni bi da nas unište. Šta znači to što nas pritiskaju da prekinemo sa Rusijom i Kinom? To znači da traže od nas da izvršimo samoubistvo. U Savjetu bezbednosti Ujedinjenih nacija naša zaštita su Rusija i Kina. Zatim, pogledajte investicija iz Rusije i iz Kine. Pogledajte šta su... Ima dosta investicija iz Evropske unije. Ma, pazite, ko nam je spaso Saltid. Sjetite se da je to prodavano Amerikancima, pa da su oni posle vraćali kad su sve zatečene sirovine iskoristili i kad su nam pretopili gomilu tenkova... Ovo je interesantno, upravo Evropska unija ukazuje na taj deo, upravo što vi govorite, zagađenja, baš u Boru, Majdanpeku. Znate, kad sam ja bio prvi put u Nemačkoj... U onim fabrikama koje su sada pod... Gospodine Karadžiću, kad sam ja prvi put bio u Nemačkoj, to je bilo 1974. godine, Rajna, Nekar, i mnoge druge nemačke reke su bile toliko zagađene da u njima nikakvog života nije bilo. Ne da nije bilo riba, nije bilo ni žaba, ni onih vodenih insekata, ni su komarci mogli da se razmnožavaju u njima. A danas su to čiste reke, možete iz njih vodu da pijete. Pune su riba danas. Kad su Nemci krenuli na to? Kad su se dovoljno razvili? Dajte mi da razvijemo sve naše industrijske kapacitete, pa ćemo onda ići i da se posvećujemo
životnoj sredini. Naravno, treba učiniti i danas sve što je moguće da se sačuva životna sredina. Ali nećemo valjda zatvarati Saltid zato što još uvek zagađuje vazduh. Tražit ćemo da se ubace novi filteri, da se što više vazduh prečišćava, da se vode prečišćavaju, fabrički otpadi da se ne izlučuju direktno u reke i tako dalje. Ali nećemo dozvoliti da nam industrijski razvoj ukoče insistiranja da bude sve besprekojno čisto. E sad, gospodine Šešelj, danas ste objavili knjigu Prisluškivani telefonski razgovori. To je knjigu koju ste vi pisali. Ona je aktualna i u ovom trenutku kada znamo da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić prisluškivan. Možete nešto da... Pa ta moja knjiga je nastala... Znam da je ta knjiga nastala jer su vas prisluškivali. Od materijala koje mi je dao Haški tribunal. Znate, oni su prikupili sve prisluškivane razgovore srpskih funkcionera iz Srbije i Republike Srpske i Srpske krajine. I meni su to dostavili. Imali su zakonsku dužnost da mi dostave. Da bi ja eventualno u tome nešto pronašao što bi moglo da mi pomogne u odbrani. A ja sam uzeo to i sklopio jednu knjigu iz svega toga. Tu je mnogo i funkcionera Srpske radikalne stranke prisluškivano, najviše Maja Gojković. Ali interesantno, ima i samo jedan ili dva moja razgovora. Jer ja sam stari disident, stari antikomunistički konspirativac i znam da je u specifičnim ratnim ili političkim uslovima telefon đavolska naprava. I nikad preko telefona ne treba iznositi nešto što je važno. Jedan od advokata Slobodana Miloševića mi je također pričao na suđenju je, tužilaštvo je sve razgovore Slobodana Miloševića imalo snimljeno. Čak i Čortanovaca koje je... Pa imali su to iz Karađorđeva, iz Čortanovaca i još neke, ali nisu imali sve iz Beograda. Kako vi sad, pošto sam ovo pitanje vezano za... Ali što se tiče ove afere u Beogradu, to je samo dokaz koliko su moćne zapadne službe i koliko nadiru. Vidite, mislim da je i Aleksandar Vučić tu bio prilično neoprezan. Verovao je sopstvenim ljudima, sopstvenim kadrovima, posvetio se do kraja spoljnoj politici, posvetio se obezbeđenju naoružanja i sređivanju stanja u vojsci, posvetio se borbi protiv korone, posvetio se mnogim drugim pitanjima, asfaltiranju Srbije, izgradnji ovih vitalnih saobraćajnica, fabrika i tako dalje. A onda iza njegovih leđa su ovi počeli da vuku konce, da mu potkupljuju jednog po jednog ministra, visokog državnog funkcionera, ljude iz policije i sa tome treba stati u kraj. I ja očekujem da će sada doći do smene bar nekolicine ministara, da će neki morati da idu u zatvor, na njih postoje dokazi o špijunskoj delatnosti, o neprijateljskoj delatnosti. Svi ovi koji su ogrezli u kriminalu također moraju da odgovaraju u ova ubistva umešani, u velike pljačke državnog novca, pljačke državnih preduzeća i svega ostalog. Sad, vezano za ovo o čemu ste govorili sad, da li imate utisak da neki od ministara iz vlade Srbije rade predsjedniku Vučiću iza leđa? O tome ste govorili. Hoćemo poimenično. Dojavljaju opozicijni političarima... Samo da postavim pitanje. Dojavljaju opozicijni političarima i opozicijnim medijima fabrikovane afere kojima targetiraju kako predsjednika Vučića, tako i pojedine uspešne ministre iz vlade Srbije. Sećate li se vi u Narodnoj skupštini, dok sam još bio narodni poslanik, koliko sam je o tome govorio? Ko to po vašem mišljenju radi? Evo, sad ćemo poimenično. Nemojte da mi sećate iz emisije. Prvo, Nebojša Stefanović. Za njega postoje dokaz i da je vrbovan od stranih službi. I da je ogrezao u kriminalu. I njegov otac koji je umro u međuvremenu. Videli ste, po bagateli su kupovali oružje iz Tušika i izvozili po mnogo većim cenama. Sva zarada je išla njima u džep. I ne samo iz Tušika, nego iz drugih proizvođača oružja. Zatim, imate Zoranu Mihajlović, preko koje sve tajne iz vlade cure napolje. Kako mislite preko nje cure
A ona obaveštava i neke medije i neke prozapadne političke partije, a pre svega neke ambasade u Beogradu. To treba pročistiti. Vučić ne bi smeo da ide na sledeće izbore dok ne pročisti vladu. Vlada mora biti sastavljena od pouzdanih ljudi, odanih otadžbini i lojalnih šefovima partija koje su u vladinoj koaliciji i lojalnih predsedniku Republike i premijeru. To je ono što je osnovno. Premijer u svakom trenutku može zatražiti da se razreši i neki ministar. Ne mora imati nikakve dokaze. Samo kaže, nemam više u njega poverenje. To premijer može da uradi. Ja pozivam Anu Brnabić da to uradi napokon. A videli ste, i predsjednik Republike i premijer su sve otvoreni u nagoveštaju takvog stanja. E sad, u vreme kad sam ja o tome govorio, ispalo je kao prvi petao kukuriće koji će završiti u loncu. Eto, taj prvi petao nije završio u loncu, ali još nisu ni završili ovi koji su morali odavno da se uklone iz vlasti. Sad, postaje ko je za krivično gonjenje, nek se krivično goni. A iz vlasti treba da izađu svi oni koji nisu pouzdani, koje se sumnja. Njima ne treba ništa dokazivati. Razumete, jedno je politička odgovornost. Ja vas smenjujem zato što vam više ne verujem. A na sud ide onaj kome se dokaže konkretno krivično delo. To je razlika između krivične i političke odgovornosti. Postoji još jedna vrsta odgovornosti, to je moralna odgovornost, koja je također važna u politici. Ne podleže pod udar paragrafa krivičnog zakona, ali je u politici važna. E sad to treba, dakle, sve tri te vrste odgovornosti treba reafirmisati i postupati na osnovu njihovih pravila, na osnovu kodeksa časti. Nekog imaginarnog kodeksa časti je do sad za ministre te kodekse nismo usvajali, nismo i pismeno formulisali, a oni postoje otkad postoji parlamentarna demokratija. Znaš se šta ministar može, šta ne može. Šta je poželjno da radi, a šta ne smije da radi. Vi ste u tom smislu napisali neke knjige skoro. Pre dve knjige koje ste napisali, pomenuli ste neke od ministara o kojima ste sada govorili. Ono što me interesuje, idu naredne godine su izbori. Predsjednik Skupštine Srbije Ivica Dačić izjavio da je potrebno da se izbornim uslovima čuju i stavaju partija koja ne žele da učestvuje u međustranačkom dijalogu, ako mu prisustvuju predstavnici Evropske unije, Evropskog parlamenta ili bilo koji strani poslanici. Šta će nama strani poslanici? Znamo se tolike godine. Treba da sednemo za sto i ako želimo svi da postignemo rezultate, postići ćemo. Postavit ćemo one racionalne zahteve, režim će morati da ih prihvati. Šta su, na primjer, naši racionalni zahtevi? Šta su vaše racionalni? Da ne može više vladajuća partija da skuplja potpise za male marginalne stranke. Pa veštački muti bistu vodu. To nam se dešavalo. Da se ne smeju deliti pokloni biračima pred same izbore i na dan izbora. Biračima se može deliti samo propagandni materijal. Dakle, štampani materijal. Posteri, leci, brošure, knjige i tako dalje. E, to bi bilo ono osnovno. A onda oko ovih kontrolora, da to bude do perfekcije dovedeno, da se napokon ustanovi taj jedinstveni birački spisak, da se ostane mrtve duše s njega, da se ostane ljudi koji odavno ne žive u Srbiji i sve ostalo. Da se to prečisti. Mi imamo više ljudi na biračkim spiskovima nego što Srbija ima stanovnika. Znate to? To kad se jednom uđe na birački spisak, to je teško s njega spasti, ispasti. Čovjek umre pa ga drže još po 10-20 godina na biračkom spisku. U tom bloku stranaka koji se protive, pored vas, koji se protive da razgovaraju sa predstavnicima Evropskog parlamenta, Srpska radikalna stranka, DSS, mislim da i POKS,
od... Ja mislim da je svaka razumna stranka protiv stranog mešanja. Jer strano mešanje u naše unutrašnje odnose uvek nam je donoslo zlo i neseču. Sjetite se Solane i one ugovorne zajednice Srbije i Crne Gore. Valjda nam je to pouka za sva vremena. Treba sami da se sastanemo i da ne izlazimo iz nekih prostorija da nam donose samo burek, jogurt i vodu, dok ne postignemo dogovor da se ne razilazimo, ali da imamo nešto što će predstavljati princip za budućnost. Mi imamo dobar izborni zakon. Ja sam lično učestvovao u njegovom pisanju. Ja sam ga koncipirao, a Zoran Krasić ga je pisao po mojim instrukcijama. To su dosmanije prihvatile. Lično je Đinđić to prihvatio. Zoran Krasić je bio sjajan pravnik. A čim je čuo Zoran Đinđić da ja iza toga stojim, prihvatio je bez čitanja i moje poverenja. On je u mene uvijek imao poverenja, znajući kakav sam ja. Ja u njega nikad nisam imao poverenja, znajući kakav je on. Ali ovo da vam kaže. A onda su to neprekidno kvarili, što su uveli glasanje u inostranstvu, koje niko ne može kontrolisati. Prvi put kad je bilo, slali su kontrolore iz Srbije, pa se videlo da to košta više nego Svetog Petra Kajgana, što naš narod kaže. Pa onda, da se vodi računa o svim drugim stvarima. Jedan od osnovnih principa koji je unesen u Ustav, da narodni poslanik može svoj mandat povjeriti političkoj stranci kojoj pripada. To je ukinuto kad je Tomislav Nikolić ukrao 20 mandata Srpske radikalne stranke, da bi oni ostali u Narodnoj skupštini. To su dosmanlije ukinule. I onda su to proveli i u zakonu. Tako da nam zakon ne odgovara Ustavu danas. A kako gledate, gospodine Šešelj, na stranke, pojedine stranke u opoziciji koji... koji bi više volio da ne izađu na izbore ili traže neke uslove koji su i pregovore sa evropskim parlamentarcima. Znate šta, prošli put je Srpska radikalna stranka. Da li oni žele da izađu na izbore ili im je to alibi da ne izađu na izbore? Bojkot izbora se isplati samo Draganu Đilasu, jer on ima ogromne pare i može da preživi. Mi smo prošli put izbačeni iz Narodne skupštine i sad... Znamo kako je teško biti opoziciona stranka van budžeta. Mi smo imali neku ušteđevinu. Mi se nikad razbacivali novca nismo. I ono što smo dobijali iz budžeta, mi smo isplaćivali plate u centrali, podmirivali stranačke troškove, pre svega troškove propagandnog materijala, struje, vode i svega ostalog, a onda i štedili ponešto. Ovi što su trošili pare po kafanama, sad nemaju ništa. Mi ni jedan račun u kafani nismo platili novcem Srpske radikalne stranke. Znate, mi smo tu redak izuzetak. E sada, naravno, teško pobeđenima. Svi želimo što pre da se vratimo u Narodnu skupštinu. Svi želimo... Po poslednjim istraživanjima Srpska radikalna stranka je negde preko cenzusa... Ja ne verujem tim istraživanjima, da vam iskreno kažem. Ja tome ne verujem. Ja ću samo verovati stvarnim rezultatima izbora kad obezbedimo dobru kontrolu i kad one stranke koje ne mogu same da prikupe potpise ne budu ni kandidovane. Sad, gospodine Šešelj, pošto imam reći... Jer to što zakon obavezuje da svaka stranka skupi 10.000 sudski overenih potpisa ili potpisa koje će notar overiti, to je doneseno da bi u parlamentu bilo što manje stranaka. Jer kad je preteran broj stranaka u parlamentu, onda je to na uštrb demokratije. Gospodine Šešelj, sam je kraj emisije. Ono što hoću vas pitam, lično, kako vam je zdravlje? Jeste dobro osjećate? Ste prevazišli bolest koju ste imali? Pa vidite da sam u punoj kondiciji. Ima li ko na političkoj sceni u Srbiji ko smije sa mnom na dvoboj? E, ja vam želim puno zdravlja. Ja možda ne mogu potrčati kao što sam nekad mogao. Možda jedva čekam da sednem, ne mogu dugo ni da stojim. Ali kako mi mozak funkcioniše, ja sam vrlo, vrlo zadovoljan. Ja vam želim puno zdravlja u narednom periodu. Hvala što ste bili moj gost. Bilo mi je zadovoljstvo. Poštovani gledalci, ovo je bio Dnevni red.
ostanite uz B92. Lako noć i prijetno.